Kakav disrespect. Križan zabija, zna. Bravo. Spuda! A da. Sad će fudat gol. Sviram se. Bravo! Treba samo šibat. A nemoj da šibat u gola. Bravo! Čekate pivo u vas, ja sam, ajde! To bude lakše ovako, malo. Malo ide preko gola, pazi se. Ne ide ovo za bilo. Ona na prvu! Ovo vam ide preko. Tomaši i ove zabi gola. Ne. Ujebam mu. Kaj sam rekao? Ja sam ti evo. Ja sam rekao, pa idem. Nije, Jofan moj. Sad ako brano, neće. Nije što ovo se nisam pad, potrčio. A bronze naći. Ako sad kula, ja ne. Pičko. To. Da mi malo golove zabite. Evo, bravo. Bilo je blizu. Ma, a daj moj. Jebi ga. Ništa.